ćemo spustimo, ti držiš ovo. A držim ovo. Idemo. Ide. A drži ti ovo. Stani. Idemo, aj. Joj. Nećemo više. Idi ti samo, ne mogu. Još jedan koji neće. Beš mene mogu više sam. Smo spremni. Spremni, idemo. Joj. Idemo. Ja se otrezni, ideš. Ja se otrezni. Idemo, odmah idemo, opet idemo. Idemo, povlačimo se. Opet odmah idemo, skoči, joj, ispademo opet. Ispademo i čeps. Idemo. Još jedan krug i nećemo više, nećemo. Stani. Možeš ti još. Nećemo više. Evo još ovaj nećemo, tako? Gledaj tamo, gledaj tamo. Gledaj tamo. Ćao Ivo. Oba! Nećemo više. Nećemo. Ja više ne mogu. Aj mi sorry.